Ćao i dobrodošli u današnji live. Recite mi kada se uključite da li se čujemo, da li me dobro čujete pošto sam na slušalicama. Kakav vam je zvuk, kako vam se čini? Ćao Nikola, javi mi kako se čujem, da li je ok? Ne mora Nikola, može bilo ko. E, ok, čuješ me dobro. E, današnji live radimo o cenama i spremila sam vam neki domaći zadatak. Ovo sam malo koncipirala kao što sam ranije radila one membershipe 2020. godine. Čoveče, to je bilo pre 100 godina u mojoj glavi. Tako da malo predavanje, malo odgovora na vaša pitanja i malo domaći. Eto, tako ćemo. Idemo redom. Prvo, mislim, predavanje. Nije predavanje jer sam sve što sam imala da kažem na temu cena napisala u onom blog postu koji se nalazi na jovanamiljanović.com/blog. Tu je tekst o cenama i tu sam stvarno odgovorila na dosta stvari koje me često pitate, ali znam da svaki put kad vodim ovaj razgovor na live-u nešto novo dođe i onda nekako se to dopuni kao da se širi taj materijal i mislim da je zato vredno da se vraćamo na iste teme iznova i iznova. Ono od čega bih danas krenula jeste da na početku napravimo razliku između cene i vrijednosti nečega i ja volim da objašnjavam na primjerima koji su potpuno kao za decu, zato što prvo volim da pričam s decom, zato što kada pričaš s decom nešto što je kompleksno, oni postavljaju fantastična pitanja i ako umeš da nešto objasniš i prodaš detetu, mislim prodaš, ne bukvalno za pare, nego da mu objasniš, onda možeš svakom. Tako da, cena i vrednost, uzet ćemo za primjer tašne, pošto mi je to najlakše u smislu torbe, kao na tom primjeru ćemo raditi pa ćemo poslije ići na online programe i to. Dakle, ako uzmemo primjer tašni ili torbi, upotrebna vrijednost toga, zašto kupujemo, koja je vrijednost torbe ili tašne, da ne bi imali pune ruke, prosto da natrpamo sve što nam treba u neku tašnu. I zato neko izabere ranac, neko izabere malu torbicu, neko izabere veliku. Znači, ovdje uopšte ne ulazimo u to šta se kome sviđa, koje su vrednosti, preference, samo to koja je upotrebna vrednost proizvoda pod imenom tašna ili torba. Također, pored toga koja je upotrebna vrednost tašne ili torbe, onda dolazimo na sljedeći nivo, a to je koja je svrha te kupovine. Za nekoga ko radi u Americi, u nekoj određenoj industriji, kao na primjer modnoj, kao jedna moja drugarica, za nju ta tašna nema samo upotrebnu vrednost kao za mene, a to je da prenese stvari sa mjesta A na mjesto B da i ne budu pune ruke, već je ta tašna zapravo za nju u gradu u kom živi, što je New York, i u industriji u kojoj radi, što je modna, ta tašna je izraz toga u što ona veruje, koji je njen lični stil, koje vrednosti i koje brendove podržava. I ta tašna je za nju neka vrsta lične karte koja joj otvara vrata da dođe do nekih ljudi samo na osnovu te tašne. Sad, to zvuči jako glupo ovako kad kažem, ali svako od vas koji živi u inostranstvu zna koliko su ljudi otvoreni nego kod nas da na sred ulice kad im se nešto svidi započnu razgovor, bilo da je neki cool komad nakita, cool tašna, cool, ili vidite da crtaš ili čitaš knjigu. Znači, to je u suštini način da se povežeš brže sa ljudima koji su kao ti. I sjetit ćete se u osnovnoj i srednjoj školi, ako ste kao ja bili rocker ili metalac, nosili smo one crne majice koje smo kupovali u Feniksu. I ne znam, eto, ako je neko nosio, nek napiše, da ne bude da sam samo ja. Ono kao Metallica, Nirvana i tako to. I te majice su imale vrednost mnogo veću od samo toga da obučeš nešto na sebe, da ne ideš go. A vrijednost je bila da se povežemo sa ljudima koji slušaju istu muziku. Tako da sam ja nosila Nightwish, Metallicu, Nirvanu, Dream Theater i tako dalje. I isto kao što sam tad kupovala te majice, da se povežem sa ljudima koji su kao ja, tako danas neko kupuje automobil, neko kupuje edukaciju, neko kupuje slušalice, neko kupuje nakit, neko kupuje nešto drugo. Tako da kada počnete tako da gledate i na tuđe proizvode, bit će vam lakše i da prodajete svoj koliko god on košta i koliko god on traje, zato što se nećete truditi da objasnite ili ubedite nekoga kome to ne treba u vrednost toga, jer su to ćorava posla. Mani se ćorava posla i samo posluži ljude koji žele to nešto što ti imaš.
Veliko bi bilo gubljenje vremena da neki brend koji prodaje, ne znam, neke tašne za 5-6 hiljada ide i smara ljude, jer vi znate da ovo vredi, ova tašna vam treba zato što bla bla. Niko od nas ne bi kupio tu priču. S druge strane, oni ne razgovaraju sa nama. Oni razgovaraju kroz način na koji se obraćaju tržištu, način na koji se reklamiraju. Oni pričaju jezik njihovih kupaca. I, na primjer, neke od tih reklama koje mi vidimo na mreži ili negde, koje su napravljene sa ciljem da privuku nekoga da to kupi. Pa znate ono kada pošalju istu tašnu na 20 žena influencerki i onda vi vidite svuda taj isti brend. E, i kod nekoga to, na primjer, izazove želju da ta osoba kupi i to je super za tu ženu koja je idealni klijent tog brenda. A za mene izazove želju da nikad u životu ne stavim tu tašnu na sebe. E, tako da vidite kako smo svi različiti i koliko je to u stvari moćno da ako taj neki brend zna kome se obraća, neće biti nikad problema. Jer ako tako nešto plasira, neko kao ja će biti u fazonu, nikad ne bi ovo stavila, nikad ne bi ovo kupila, a neko drugi ko voli da ima isto što imaju svi, će reći ja ovo moram da imam, ovo je sad u trendu. I tu ne pričam, opet kažem, ne postoji pravilno i pogrešno, postoji samo ko su ljudi kojima se vi obraćate na mreži, kako oni kupuju, s kojim vrijednostima se oni povezuju, koji su stvarni razlozi njihove kupovine. I sad smo pričali o primjeru tašni, ali možemo vrlo lako da se prebacimo na primjer online coachinga, online edukacija, online obuke. Kada pričam o tome, interesantno mi je kako neke žene s kojima sam ranije radila, još pre 100 godina kad sam držala i radionice uživo, koje su pre 30 godina ušle u fitness industriju, Jasna, ako slušaš ovo, veliki pozdrav za tebe. Jasna je prva kod nas u Srbiju radila u prvoj grupi, donela step aerobik. Ne ona lično kao donela, nego je bila u prvoj grupi žena koje su trenirane da budu instruktorke step aerobika. I, na primjer, kad smo pričali i kad je bila krenula korona i sve to, ja sam pričala s njom da se prebaci online i mislim s njom i sa hiljadama drugih žena s kojima sam vodila razgovore o tome, ok, kako sad ovo prebaciti online. Dosta njih je imalo misao da ne mogu da naplate online više od 10-20 eura zato što je tolika bila članarina u teretani. Međutim, ono što je interesantno je što su one sve vrijeme razmišljale o tim istim ženama koje su dolazile u teretanu, ali nisu to uvek bile iste žene koje su kupovale online. Primjer ću vam dati moje prijateljice koja je bila trudna tada tokom korone i koja ceo život trenira i ona je isključivo logično htjela da kupi nešto što je online. Nije htjela da, još dok smo mogli ići u teretane, ona nije željela da se izlaže tom riziku, sebe i svoju bebu, i ona je prosto radila od kuće. I za nju je vrijednost online treninga koju je kupila od kuće mnogo bila veća nego da je dala manje novca, čak a išla u teretanu, jer ona to nije željela i nije vrednovala. E to je ono o čemu moramo da razmišljamo, znači kome se mi obraćamo, šta ti ljudi vrednuju, koje vrednosti oni dele i da li ta kupovina za njih ima smisla. Pored toga, cijena i vrednost, treba da razmišljamo i o tome koliko gubimo ako nešto ne kupimo. I daću opet primjer, meni najlakši primjer teretane. Znači, ja sam 2019. krenula da ozbiljnije idem redovno u teretanu i platila sam trenera da mi pomogne jer nisam imala pojma. 150 eura mjesečno je bilo. I uvek razmišljam o tome kolika je prvo vrednost toga doživotno što sam naučila da treniram. Znači, mogu sama kad sam u inostranstvu. Znači, vredi mnogo više nego tih 150 eura, a drugo, skratio mi je put i omogućio da dođem do svog cilja bez da se povredim. Što je mnogo vredno za neko kao što sam ja, koji je ranije imao povrede. Iz tog razloga, kada razmišljamo o tome kolika bi bila cena da nisam platila tih 150 eura, bila bi cena visoka. Em što ne bih znala šta da radim, koje vežbe, em te vežbe što bih radila, Bog zna na što bi to ličilo i da li bi to imalo ikakvog smisla za mene, za moje telo, za moje zdravlje, za cilj kakav želim da postignem, a na sve to dugoročno sigurno ne bih izdržala, istrajala kao kada sam imala njegovu podršku. Znači, kada pričamo o ceni, vrednosti i trošku, moramo da vidimo i koji je trošak ako nešto ne uradimo. Jer mi se ponašamo kao da je ako trošak samo ako platimo, ali postoje mnogo skuplji troškovi. Dakle, da biste o tome više nešto čuli, ako vas interesuje, predlažem da poslušate epizodu Cena, trošak, vrednost. Tako nešto sam je nazvala na podcastu. Sljedeća, kažem, ova tema možemo da pričamo svake nedelje.
jer je rupa bez dna. Sljedeća stvar koja je meni lično važna i na kojoj počiva moj biznis jeste da kolika god bila tvoja cena, uvek tvoj besplatan sadržaj bude takav da pomogne ljudima da kada imaju nula novca mogu da zarade novac za tu tvoju prvu ponudu. Mogu prosto da primenjuju to što je besplatno, da to bude vrhunskog kvaliteta i da osoba može sebe da dovede stepenicama do tvog premium sadržaja. Šta to znači? Znači da može da konzumira besplatan sadržaj, dovede sebe do te prve ponude koje, ne znam, koliko god ti naplaćuješ, 10 evra, 50 evra, 500 evra, bilo šta ispod 1000, da osoba onda to primeni i bude kadram kroz određeno vreme da dođe na sledeću ponudu. Za nekoga je to vreme odmah, za nekoga nije, to zavisi šta je osoba pre radila i koliko ima iskustva i nigde ne žurimo jer nema, svako je na svom putu. Tako da kada pričamo o tome kolika god bila vaša cena, moj savjet je da uvek imate besplatan sadržaj koji pomaže ljudima i koji imaju nula na računu ekstra para da mogu da se snađu sa tim besplatnim, da dođu do plaćene. I to je opet, kažem, nešto što sam radila od 2011. do 2016. godine gde je samo sve bilo besplatno, tako da kad sam onda 2016. lansirala radionicu za 40 eura, nije bilo problema uopšte s prodajom, zato što su ljudi već navikli na sadržaj koji radim i želeli su još. Takođe, kako je moj biznis rastao od 2016. godine, tako sam ja bila u mogućnosti da kreiram sve više vrednosti besplatne koja je bolja. I to je ono zašto ja toliko tupim godinama da je bitno za žene u biznisu, posebno žene sa decom, a i žene bez dece, da imaju dovoljno vremena za sebe. I da kreiraju jedan biznis model koji je održiv, a ne da kreiraju biznis model koji je isto kao da rade u korporaciji, samo imaju 1000 šefova umesto jednog. Jer da ja nisam kreirala biznis model kakav jesam, ja ne bih imala energije ni želje da kreiram tu količinu besplatnog sadržaja. E, o tome se radi. Znači, napravi biznis model koji je takav da si ti dobro, jer kad si ti dobro, služit ćeš fantastično ljudima koji su ti platili, a i onima koji nisu, kroz besplatan sadržaj. Tako da su stvari koje sam ja negde od 2011. radila, pre svega besplatan blog, newsletter, gomila online treninga, live-ova, e-bookova, dnevnika i različitih sadržaja koji su pomagali ljudima da zarade novac za moju ponudu, koja je bila za pare. Sljedeća stvar koja mislim da je važna, bilo da odlučite da nudite stipendije, rate ili šta god rezonuje sa vama, ja ne radim na rate iz svojih razloga, jer ne verujem da je to dobro za žene koje upisuju moj mastermind, ali ono što je meni važno je da kažem da rate kao takve nisu same po sebi loše, već to zavisi od konteksta s kim vi radite. Hajde da vidimo kako to mislim. Mislim to zato što kada primate nekoga, recimo, na čas engleskog i sprema se za neki težak ispit, ili hajde bilo što da uzmemo što će biti nekomforno, mislim, svaka transformacija je nekomforna, ili plaća neko treninge. Zamislite sada da plaćate treninge na rate, donosite, ne znam, nedeljno 2000 dinara i onda padne kiša i dobijete upalu mišića i vi niste platili unapred i možete da otkažete i onda ste u fazonu neću danas da odem. Znači, nekada to što je neko plaća na rate zapravo njega učini više lenjim i više sklonim da izmisli razlog zašto neće nešto da uradi ili negde da dođe, čas francuskog, engleskog, matematike, fizike, teretana, bilo šta. Znači, to je jedna stvar na koju treba da mislite, da li zakidate klijenta na neki način za transformaciju ako mu dajete easy way out kroz te rate. To je što se tiče, moje mišljenje što se tiče rata. Znači, rate kao rate same nisu problem. Problem je ako to radiš, iz kog razloga to radiš. To je ono što pravi razliku. Ja kažem opet, ne radim na rate jer je meni bitno da žena koja upisuje mastermind bude u stanju da od svog biznisa ima taj novac koliko mastermind košta. Mnogo mi je bitno, znači, da ona ima 6000 eura koje će da uloži ili da je sposobna da ih zaradi, ako radi u firmi, znači sposobna je da ih zaradi, nije dobro za nju. Ako nema taj novac, a onda dođe u takav tip programa, znači to će njoj samo da izazove stres. I to znam jer sam ranije probala tako nešto i prosto iz iskustva sam videla da je najbolje da u taj nivo programa, koji je taj intenzivni tempo iz nedelje u nedelju, mala posvećena grupa 20 ljudi, da je mnogo bitno da su svi tu negde na istom, u tom smislu da svi imaju da ulože u sebe taj novac i da su već u toj fazi zrelosti biznisa.
dok za biznis bazu to nije toliko važno. Sljedeća stvar koja je važna kad pričamo o toj pristupačnosti vašeg sadržaja ljudima, znači da bude i besplatan vredan sadržaj, da bude i ta opcija, za koga ima smisla ta opcija, da ima više tih, kako ja zovem, stepenica koje su u vašem biznisu, znači da dovedete ljude za ruku od besplatnog na tu prvu vašu ponudu koja je koliko god, 10 evra, 100 evra, 500 evra, koliko god, do 1000, i da onda osobu da je omogućite da na toj ponudi može da to primenjuje koliko god je njoj potrebno vremena dok ne dođe na sljedeći nivo da ide dalje. Također, to da li osoba ide dalje s vama ili ne, to je njena slobodna volja, znači to ne znači da mi želimo ljude da vučemo da idu dalje za ruka, nema potrebe, oni će naći i osjetiti ako žele s nama ili žele na nešto drugo dalje. Također, ono što u mom srcu je imalo smisla od samog početka moje karijere jeste da imam stvari koje su za džabe i stvari koje su za pare i da mi je kristalno jasno za koga je šta i koja je razlika, i onda sam uvijek bila u miru sa svojom cijenom kad je ona bila 40 evra, danas kada je 6000 ili sutra kada je koliko god 16000, nebitno. Poenta kako to uopšte, kako sam došla do toga je tako što sam zaista se zapitala za koga je ova ponuda dobra, za koga nije i kolika je vrijednost koju će osobe dobiti u radu sa mnom u tom određenom vremenu i koliko sam sigurna u to. I onda sam na osnovu toga formirala svoje cijene od 2016. do danas. Pričat ćemo još o tome. Još jedna stvar, opet kažem, koja je bila u skladu s mojim srcem, zašto to pričam? Zato što ovo nisu pravila nikakva. Ovo su izmišljene stvari koje ja izmišljam u trenutku kada osetim šta želim. A to je, na primjer, informacija da je na svakoj mojoj radionici od hobija do posla i u svakom mastermindu uvek sedela jedna osoba koja je bila na stipendiji, koja radi nešto što je po meni i po mom srcu, ne mozgu, nego srcu, od značaja za društvo u kom živimo. Svaki put, znači od prve radionice, nije bilo ni jedne stvari koju sam radila, digitalne ili offline, seminar, radionica, online kurs, uvek je bila osoba na stipendiji. Znači, bilo je najrazličitijih ljudi. Ljudi koji su umetnici, ljudi koji se bave određenim smetnjama u razvoju, ljudi sa smetnjama u razvoju, ljudi iz različitih grupacija iz Srbije koji su prosto nemaju finansijski istu situaciju kao neki drugi, znači pripadnici različitih manjina, i to je meni nešto što se uvek dešavalo spontano, neplanirano. Znači, bukvalno uvek mi se dešavalo da neko nekoga preporuči, neko ko je došao, ko je bio, radio sa mnom, platio i zna za to, i on kaže, preporučujem ti ovu devojku, stvarno ovo što radi ima smisla, nema keš, dolazi iz takve i takve situacije. Uvek, znači od 2016. I onda nekako, kažem, posložiš tako u svom biznisu da znaš da daješ abnormalnu količinu besplatne vrhunske vrednosti, da daješ stipendije za ljude u koje apsolutno veruješ cijelim srcem da to što radi ima smisla, bez da očekuješ od njih išta. Znači, to ne znači da ću ja nekoga da primim i da ja očekujem da me on posle reklamira, da priča da je na stipendiji. Znači, niko iz grupe nije ni znao ko je na stipendiji. Neki su posle rekli, neki nisu. Znači, ja ne želim da se tu pravi kao neka priča, ja sam sad tu dobra, što sam. Nisam ja dobra, znači ja vidim korisnost od toga za društvo i za ceo mastermind, da je uvek neko tu ko radi nešto što apsolutno ima smisla za zemlju iz koje ja dolazim, što je Srbija. Znači, to je nešto, opet kažem, morate osjetiti u sebi kako vi želite da vaš biznis učinite pristupačnim, ali ne pristupačnim tako što će svi imati beskonačno rata i nek plati koliko hoće. Pa to nije biznis onda, to je druga stvar. Znači, ovdje pričamo o definiciji biznisa da pravi pare. Znači, ti kad znaš da praviš pare i kad znaš da ljudima pomogneš, lako ćeš ti da doniraš posle jer imaš viška, lako ćeš ti posle da radiš šta hoćeš. Ali ajmo da poslužimo, znači, razliku da napravimo između toga. Treća stvar koja je važna jeste da odlučite, po meni, mislim, važna, šta će to uvek biti besplatno, dostupno, ono, godinama. Znači, kao što sam ja godinama od 2011. do 16. a posle 19. već manje pisala blog, pa sam onda prešla na podcast i svake nedelje makar jednu epizodu, nekada tri, cijelo prošlo leto tri epizode nedeljno, to je nešto što već, eto, preko tri godine vodim taj podcast sa vrijednim informacijama koje su svakoj osobi koja je stvarno voljna i spremna da to sluša i da radi, one su i dovoljne da zaradi 500 evra koliko i treba da dođe do biznis baze. Tako da, ja to znam. Ja to znam jer ja kreiram taj podcast i kažem, ima već tri godine, znači služim besplatno. Ne samo da ne zarađujem od njega, nego još i plaćam za njega 50 evra po epizodi, da se odradi obrada zvuka,
da zvuči prosto vama lepše za slušanje. Sljedeća stvar koju sam također radila besplatno su IG live-ovi, Zoom live-ovi, gdje ljudi dođu i postavljaju pitanja koji su trajali od sat vremena do 3 sata. Bilo je preko 100 sati koje sam donirala u posljednje samo 3 godine. Na sve to oni besplatni dnevnici, e-bookovi, 30 najčitanijih tekstova s bloga u posljednje 3 godine. Znači za sve te stvari ja plaćam Zoom, plaćam dizajnera, plaćam ovo ono. Znači to se... O tome se radi da ti to moraš da želiš, inače ćeš da se osjećaš resentful. Znači, ako ti to želiš, onda si ti u miru i nemaš nikakve probleme da daš bez da očekuješ da će iko od tih ljudi išta da ti vrati, da ti kupi bilo što. Znači, totalno si čist, u tom smislu energetski si čist. I još jedna stvar koja je meni važna da kažem opet, ovdje vam dajem ideje kako da svoj biznis prosto oplemenite i da nemate problem s kojom god cenom, koliko god šta god da prodajete, jeste da odlučite isto deo biznisa, deo zarade, 10%, 20%, 30%, koliko god vi želite, kome želite da donirate taj novac i zašto želite da vaš biznis, koga želite da podrži. I onda ćete biti tu u miru zato što ja nisam dostupna za to da pare dajem, doniram, samo zato što je neko tražio jer to nije održivo, ali svaki put kada ja osjetim da želim, hoću i mogu, to radim. I to je od 10% do 30% godišnje zarade, od početka mog biznisa, znači od 2016. Tako da ovo su načini koji su u skladu sa onim u što ja verujem u životu. I vi treba da vidite u što vi verujete i da onda vaš biznis bude slika toga. I isto kao što sam rekla da nikad neću prodavati neko jeftino smeće samo da bih ga prodala, znači da ja sad tu izmišljam neke e-bookove, za 10-20 evra za koje znam da neće niko ništa uraditi s tim, to nije u skladu s mojom dušom i ja to ne mogu da radim. Isto tako kao što sam rekla da ne vidim nikakav problem sa ratama za neke biznise i neki ljudi koji rade sa mnom imaju opciju rata. Mislim, Dragan Vlah, Boris Pohulek, Ana Sokolović, to su sve ljudi koji prodaju sa opcijom rata. Opet kažem, razlog zašto ja ne primam žene u mastermind sa opcijom rata, zato što znam da kada bi ih primila, to bi išlo protiv onoga u što verujem svim srcem i onda to ne bi bio biznis po moje meri. Jer znam gdje mi treba da žena bude u glavi, da donese tu odluku, da se kladi na sebe. U toj meri, u zemlji Srbiji i na Balkanu. I ja sam u skladu s tim, ono, 100 fucking percent. Tako da, jasno mi je da za većinu žena to nije opcija i okej sam da čekam da postane. Jer znam da će svaka koja želi moći da konzumira moj besplatni sadržaj, da onda konzumira plaćeni, od besplatnog do plaćenog za 500 evra, biznis bazu, i da će doći do masterminda ako želi. Ako ne želi, onda šta me briga? Onda to nije moj problem, što je 6000. Razumete šta hoću da vam kažem. Tako da, to su neke stvari koje se tiču tu i već klijent filtera. Znači, gdje vama treba da je klijent u biznisu, u kojoj fazi biznisa, kada radi sa vama? Ili ne biznisa, čega god. Šminkanja, treninga, odgoja, čega god. Znači, klijent filteri, isto postoji epizoda podcasta gdje pričam više o tome, vrlo je vezano za cene, da znaš s kim radiš, znaš kome se obraćaš i znaš zašto je važno da ta osoba plati punu cenu ili da imaš rate ili da kao ja imaš pune stipendije. Znači, nađi način da tvoj biznis bude u skladu s tvojom dušom. To je jedino sa čim treba da bude u skladu, jer ćeš onda privući ljude koji su u skladu sa tim sa čim si ti, koji deli iste vrednosti i nećeš imati taj problem. Također, ono što je interesantno, kada pričamo o tome da tako neka velika, većini djeluje kao velika suma, bilo koja, znači da li 6.000 evra, 12.000, 24.000 evra godišnje, pošto to su cene koje naplaćuju neki ljudi koji su kod mene u programu, i onda misle da to kupuju neki u njihovoj glavi, ne znam, neke žene koje su se ono dobro udale ili ne znam nija šta, pa su sad kao odlučile, sad će imati biznis. Zapravo potpuno nigde veze, ono niđe veze što bi rekli, sasvim suprotno, kod mene u programu ne postoji ni jedna žena koja ima partnera koji zarađuje više od nje. Znači, sve žene u mom programu su breadwinners. Znači, one su te koje finansiraju svoju porodicu. 4 su žene koje su samohrane majke. Znači, sve te priče, mitovi, da su to ne znam nija ko to može, može onaj ko hoće. Kao i sve u životu. Može onaj ko donese odluku i ko ne odustane. Znači, nisu se ni bogato udale, niti su rođene sa zlatnom kašikom. Ali su donele odluku i kladile su se na sebe. I jebeno im se isplatilo. A pričat ću sad i o tome. Sljedeća stvar koja je bitna kada pričamo o cenama
jeste da merite progres klijenata i da onda vidite gde je vaša cena u skladu sa tim kakve oni rezultate prave. Samo trenutak. Imam zapisane bullet pointe šta sam sve htjela da pređem, pa moram da bacim pogled na laptop povremeno. Sljedeća stvar, kad pričamo o tome da merimo finansijske rezultate, ukoliko ste business mentor, merite finansijske rezultate. Ako ste trener, merite procenat masti, merite krvnu sliku, merite kilograme, šta god merite, otkud znam. Poenta priče sa tim, kad pričamo o merenju, jeste da poslušate istu epizodu gdje sam pričala na podcastu o garancijama, da čisto budete čisti kada je to u pitanju, jer ja mogu da garantujem samo za sebe, za to šta ja isporučujem, a to je uvek isto za svih 20 ljudi, a klijenti mogu da garantuju šta će oni da urade sa tim i naravno ja mogu da garantujem da ću biti tu za njih tokom cijelog procesa, da svaki put kada zabodu ili trokiraju, da im pomognem da se brže podignu. Međutim, ako uzmem opet primjer teretane i ja sam recimo ne znam, trener bodybuildinga, šta god, i dolaziš mi ti i kažeš ja hoću za 4 nedelje da mogu da dignem 100 kila. I ja ti kažem može, umem da te dovedem do toga, a da ne polomiš leđa i ti mi daš, ne znam, 500 evra, 100 evra, koliko god. I onda ja kažem, ali moraš da dolaziš svake nedelje da radiš ove treninge koje sam ti rekla, da ne bi polomila leđa kad digneš 100 kila. I ti mi kažeš da, da, važi, važi. I onda prestaneš da se pojaviš druge nedelje, prestaneš da se pojavljuješ, e vidiš, onda imamo problem. Jer onda ja više ne mogu da ti garantujem ništa, sem da ćeš da sjebeš leđa, ako probaš da digneš 100 kila. E, razumete me, znači, vaš deo odgovornosti je vrlo jasan, granica je vrlo vidljiva, posebno kada radite u grupi. Kada radite u grupi, onda svi vide šta svako radi i koji ima rezultate. Onda je još čistije, nije čak ni jedan na jedan, pa ti kao da li sam ja ovo dobro razumela, nego je 20 ljudi. Ili koliko god. Tako da je to isto jako interesantno, primijetiti isto gdje se bunite, gdje vi mislite da možete da preuzmete odgovornost i da mikromenadžujete drugo ljudsko biće, da oni naprave rezultat. I da li šta vi merite, to je ono što sam rekla, šta vi merite, jer ja ne merim samo novac, znači novac nije jedini faktor uspjeha u mom konkretnom programu Biznis po tvojoj meri. Reći ću vam šta merim još, mislim i pričala sam u tom, u stvari pričala sam da se ne ponavljam u podcastu Garancije. Sljedeća stvar koju ste me pitali u Q&A-u za cene je bilo kako vezano za tu odgovornost isto, kako da se osigura da se prime pravi ljudi. Pa ne možeš da osiguraš ništa u životu zato što nisi Bog, znači možeš da uradiš sve što je do tebe. Šta je sve do mene? Do mene je da znam kristalno jasno za koga je moj program dobar i da odbijem svakoga za koga znam da nije. Za mene je odgovornost da imam dobar upitnik koji mi pomaže da vidim da li je klijent spreman za program i da onda na osnovu toga donosim odluku da li želim da radim sa osobom ili ne. Za mene je moja odgovornost isto da gledam kakva je cijela grupa i da na osnovu toga vidim da li se osoba uklapa u tu grupu ili ne. U ovom upisu koji je bio ove godine u aprilu, znači evo sad ulaze u četvrti mjesec masterminda, troje ljudi koje sam odbila, mislim nisu tri žene, bile su dve žene i muškarac, nisu se uklopili u grupu. Znači, prosto nisu. I to je to. Nisam ih primila zbog toga. Na osnovu upitnika sam vidjela da neće biti dobar meč u grupi. I to su te stvari koje su suptilne, ali su jako važne. Nekako da ne budeš nikad u biznisu gladan para. Nego da uvijek budeš gladan vrednost i da znaš da ako pustiš osobu koja nije mjesto, kontaminiraš grupu, drugu, znači drugih ljudi i neko ko nije spreman za program, onda prosto će cijela grupa da trpi zbog te osobe. Tako da je velika odgovornost na tebi kao mentoru da izabereš prave ljude za to što prodaješ, a ne da prodaš bilo kome zato što tebi treba cash. Jer ako ti trenutno treba cash, hitno onda idi zaposli se. Ne možeš u biznisu tako da razmišljaš. Još jedna stvar koja pomaže isto u selekciji ljudi jesu video sadržaj. Zato ja govorim klijentima da rade podcaste ili live-ove ili tako to. Zato što će ljudi moći da ih vide i moći će da se dese projekcije. Projekcije kakve god. Moći će neko da isprojektuje na mene da sam ono kreten, zato što ga podsjećam na Kevu koja ga je ono smarala ceo život, a neko drugi će reći, je, baš si mi simpatična, podsjećaš me na moju najbolju drugaricu. Ove sad banalizujemo, naravno, mnogo tu ima čega god još različitog, ali bilo da osoba zna šta je projekcija ili ne zna, osjetit će osjećaj ono, želim da je pljunem ili želim da je platim.
I u tom trenutku se dešava ta magija da prosto ljudi znaju da li su spremni da rade s tobom i da ti daju pare ili jok. I ako osjeća jok ili jak, onda je to sjajno, zato što smo onda završili veliki deo posla jer osoba nije morala da popunjava upitnik i gubi vreme da se prijavi na program koji nema smisla za nju. A nema ni za mene, a nema ni za zajednicu. Svaki put kada bi primio nekoga samo zbog novca, bukvalno bi kontaminirao sebi, ono uživanje u radu, drugim ljudima uživanje u programu i sam program i proces ne bi radili za tu osobu. Sada želim isto da kažem vezano za praćenje metrika. Znači, praćenje metrika klijenata koji su u programu je mnogo važna stvar, ali moraš da doneseš odluke koje metrike pratiš, kada naravno, zašto to pričamo danas, zato što je to vezano za formiranje cena. Moraš da vidiš na kom je nivou osoba ušla u mastermind i da imaš bukvalno pre i posle. Nivo poslovne zrelosti, koliko ima ponuda, koliko neto profita, koliko ima zaposlenih, koliko baca para na gluposti. Mislim, 1000 stvari koje pratim, znači nije samo novac. Ali evo imam baš ispred sebe, pošto pratim i novac, koliko ko šta radi, ko je vratio investiciju, ko nije. I idem redom. I šta ko prodaje. Možda vam je i to zanimljivo. Jedna osoba, jedna žena prodaje program od 3 meseca za 1200 evra. Druga prodaje program od 3 meseca za 9000 evra. Treća prodaje program od 6 meseci za 6000 evra. Četvrti muškarac prodaje program od 6 meseci za 12000. Sljedeći muškarac prodaje program od 12 meseci za 24000 eura. Sljedeća žena prodaje program od 4 meseca od 1200 eura. Sljedeća žena 4 meseca za 2000 eura. Sljedeća 6 meseci za 6000 eura. Sljedeća je 3 meseca za 2000. Sljedeća je 6 nedelja za 1200 eura. Sljedeća 3 meseca za 1200 eura. Sljedeća 4 meseca za 4000. Sljedeća 4 meseca za 1200. Sljedeća 3000 eura za 4 meseca, sljedeća 1200 za 4 i sljedeća je škola jezika, tako da nemam fiksnu ponudu jer zavisi od časova i svega. Ali vidite kako je šarenoliko. Fali mi i zaboravila sam Ana Sokolović, njena ponuda je godišnje, znači godinu dana 1200 eura. Znači vidite vi koliko je ovo šarenoliko. Ne radi se samo o novcu. Neko ko prodaje program od 24.000 evra, on će da vrati investiciju u moj program dok kažeš keks, ko proda jednu ponudu. Ali neke druge žene koje prodaju jeftinije proizvode, njima treba duže vremena. I kada bih ja samo merila nečiju zaradu, to bi bilo vrlo glupo i pogrešno, jer onda nisu ni svi počeli, znate, u istom trenutku. Ako imamo recimo mesto A i mesto B, neko se pomerio odavde do ovde, mnogo više, a neko odavde skočio na ovo. I samo zato što je taj neko odavde skočio na ovo i zaradio više novca, ne znači da je napravio veći uspeh u spektru od 6 meseci u okviru mog programa. Mnogo je važno zato da znate šta pratite, da ne biste bili u zabludi, i vi i klijenti, i da znate šta im obećavate. Ja nikom ne obećavam brze pare. Znači, od ovih svih ljudi koji su uložili novac, samo dvoje ljudi nije vratilo investiciju od 6000 eura. Ok, to jeste uspeh, ali iskreno boli me uvod za to. Meni je mnogo bitnije gdje će oni biti nakon 6 mjeseci u glavi, u telu i koliko će se osjećati komforno u svom životu i biznisu. E, to je ono što ja pratim. A to su vrlo nevidljive stvari, ali meni su vidljive jer ih ja pratim i gledam. Tako da, eto, to je, na primjer, jedna zanimljiva stvar. Što se tiče pitanja koje bih voljela da ostavim da radite za domaći do sljedećeg, za malo da kažem, Zooma, odnosno live-a, pa ću onda i odgovoriti na još neka vaša koja imamo ovdje u onom formularu na Google što ste mi slali. Pitanje koje želim da razmislite, koliko vi želite da zarađujete godišnje? Znači, koliko želite da bude vaša zarada, a koliko želite neto profita da imate? Šta to znači? To znači kada oduzmete od cijele zarade vaše troškove. Koliko želite novca da odnesete kući, što kažu Amerikanci. Drugo, pitanje je koliko želite vremena da radite za taj novac? Kako želite da strukturirate vaš program u skladu sa tim koliko želite vremenski da radite u njemu? Ne postoje pravi i pogrešni odgovori, svi smo drugačiji. Sljedeće je koliko želiš da naplatiš svoj program i kako je to u skladu sa onim gdje tvoj idealni klijent je sada u životu ili u biznisu i gdje on ide. Sljedeće je koja je vrednost tvog programa za klijenta da plati, zašto bi platio tu cenu. Sljedeće je šta će tebi sve omogućiti taj način rada. I, znači, kad kažem način rada, ne mislim samo pare, vreme, znači način rada, kako si strukturirala svoj biznis, šta će ti sve omogućiti. Znači,
za mene konkretno, slobodno vreme, brigu o sebi, zdravlje, gomilu odmora, slobodnog vremena, podržavanje finansijsko drugih žena i stvari u koje verujem, gomila keša i vremena za edukacije, provođenje vremena s porodicom, trening, šetnje i tako dalje. Kao što vidite iz toga što sam rekla, glavna svrha meni novca i biznisa jeste da podržavaju moj život, a ne obrnuto, tako da ta sloboda koja mi kupuje vreme i prostor da mislim, da odmaram, da putujem, da plaćam da neko drugi radi sve što mi se ne radi, da podržavam domaće umetnike, da kupujem kauč od prelepih, predivnih ljudi koji ga prave u Srbiji, da kreiram gomilu besplatnog sadržaja, da idem na i radim s kim hoću, na koliko god da košta, bilo u Srbiji ili u Americi. To je ono što meni omogućava moj biznis model. I to je ono zašto ja apsolutno znam da mogu da pomognem ljudima koji rade sa mnom da izgrade biznis i život po svojoj meri, jer ga živim. Živim ga od 2016. godine i to je jedino što znam. Tako da iz tog razloga mislim da je ovo važna tema da razmislite šta za vas je biznis po vašoj meri, koliko je to keša, koliko je to uloženog vremena i zašto biste vi u životu imali više prostora i vremena i možda želje koju sad nemate ni kapacitet da imate jer ne vidite kako je moguće kada biste imali biznis koji je posložen po vašoj meri, a ne radili ono što vidite da radi za nekog drugog. Kome biste donirali novac, kome biste donirali vreme, kakav bi vaš besplatan sadržaj izgledao kada biste vi živeli kako treba, kako bi bio vredniji vaš plaćeni sadržaj ako biste mogli da platite bolje mentore, a ne da idete sami, koga biste zaposlili, kome biste donirali. To su važne stvari koje ulaze u kreiranje biznisa po vašoj meri i biznis modela koji ima smisla za vas. Sljedeće pitanje je bilo strahovi koji su vezani za dizanje cene. Međutim, kada tako postavite pitanje, problem je što ne znamo o čemu se tačno radi, koji strahovi, ali ono što znam jeste da dosta žena ima strah da će zarađivati više od partnera i da će to izazvati problem. Dosta žena ima strah, ne znaju gdje će fizički gdje drže veliku količinu novca, šta je bezbedno, gdje da ga, ne znaju uopšte gdje da ga investiraju, gdje da ga ulože, ne znaju da li da kažu porodici i prijateljima i šta da kažu vezano za njihov biznis. I tu ima dosta stvari koje su nekomforne, ali se sve zapravo svode na istu, sva voda na istu vodenicu, a vodenice nisu okružene ženama koje su uspešne u tom smislu, karijerno, i onda nemaju koga da pitaju. Rešenje je vrlo lako, platiš bilo čiji program gdje su druge žene kao ti i to je to. Dobiješ odgovore na sva ta pitanja jednopotezno. Sljedeće pitanje je bilo koliko da naplatim program za pripremu takmičenja iz matematike koji bi trajao 6 mjeseci i uključivao video materijale, Zoom pozive i mail podršku. Razmišljam o ceni od 300 ili 500 eura. Pa mislim, ja ne mogu ti kažem koliko da ga naplatiš, zato što ja nisam profesor matematike, niti sam neko ko je tvoja ciljna grupa. Tako da ja mogu samo da ti kažem da se zapitaš koliko zapravo vredi finansijski taj rezultat koji prodaješ toj osobi koja bi kupila. Zašto je bitno da to razmisliš? Zato što ja ne znam da li ćeš ti da spremaš te ljude za to takmičenje iz matematike, jer će oni onda, ne znam, da upišu Cambridge na stipendiji. Jer to onda vredi mnogo više para. Od 300, ako me razumeš. Znači, razmisli koji je rezultat kada oni ovo primene. Kao što sam ja pročitala rezultate finansijski, koliko ljudi, za koliko ljudi prodaju programe koji su u mom mastermindu, ali nije finansijski finansijska dobit broj 1, moj selling point uopšte. Iako, da, kao što vidite, od 20 samo dvoje nije vratilo pare. Ali to nije ono što prodajem. To je posledica. Mnogo bitnije stvari prodajem. Kao što je to, izgradi biznis koji će da podržava život po tvojoj meri i ne budi rob biznisa, nego budi, brate, car koji živi život po svojoj meri, a biznis bude ono alat i vetar u leđe da to bude moguće. Sljedeće, kako lakoća izgovaranja cene, izražavanja cene utiče na efikasnost prodaje? Da li misliš da nelagodnost pri izgovaranju naše cene smanjuje naš rezultat? Ako je odgovor da, kako da vežbamo da sa lakoćom izgovaramo cenu? Pa nikako, nemojte da lažete sebe i druge. Ako nisi u skladu s cenom, ljudi će da osete, to će da smrdi kao buđav sir. Znači, totalno loša ideja, da ti kao vežbaš, ja
košta 5.000, 10.000, 12.000, totalno gubljenje vremena. Znači, naplati ga 50 eura, idi uradi dobar posao i da vidiš kako ćeš prirodno kao ja. Čim imaš toliku potražnju da ne možeš da stigneš, digneš cenu, to je to, smanji se potražnja, upišeš, zatvoriš, ćao, idemo dalje. Mislim, vrlo je prirodno, to s cenama ljudi prave veliku famu zato što hoće da smišlja umjesto da radi. Kad bi ti samo radio i prodavao i pomagao ljudima, ti bi na terenu znao, ne bi morao nikog da pitaš koliko da stavim cenu. Pa tržište bi ti reklo. Jer ako tvoja cena 50 evra, ne prodaš nikom, pa druže, onda imaš, moraš da vidiš zašto taj proizvod nije vredan ljudima. A ne da dižeš i smanjuješ cenu. Potpuno onda mašiš poentu. Znači, vrlo lako ćeš znati da izraziš svoju cenu kad si u skladu sa vrednosti koju znaš da klijent dobije. Nećeš imati problem. Tako da nemoj da vežbaš da govoriš neku cenu koja ti nema smisla, ne. Da li u početku da radim besplatne konsultacije, pa da cena kada krene program bude skuplja ili da radionicu naplatim? Pa to nema veze, mislim, nema nikakve veze. Samo kad se neka pitanja postave, pomislim da ljudi misle ako ovo uradim, onda će se ovo desiti. Mislim, neće se desiti ako ovo uradiš ništa, osim ako ti izmisliš u svojoj glavi da će se to desiti. Znači, nebitno je, razumeš, da li ti želiš da radiš radionicu besplatno i da tu ponudiš program za 1000, kao što si rekla, ili želiš da je naplatiš. Mislim, koja je razlika uopšte filozofski, ako zafilozofiramo o tome šta je bolje? Mislim, ne postoji šta je bolje, postoji šta se tebi radi. Ovo je biznis po tvojoj meri, koga briga šta je uopšte i bolje. I ako je nešto bolje, za koga u odnosu na šta? Znači, ako imaš opciju da naplatiš nešto 30 eura, doći će ti manje ljudi nego da je besplatno, što ne mora da bude loša stvar. Jer ako naplatiš 30 eura, dođe 50 ljudi, a kupi 10 ovaj tvoj program od 1000, ti si pobedila, prešla si igricu. S druge strane, ako ti je cilj da više ljudi čuje za to što radiš, uradiš besplatno, opet dođe manje ljudi kupi, ali razumeš, nema pravilno i pogrešno. Znači, ovo je bukvalno, biznis je Disneyland za odrasle, ono, idi na one vožnje koje ti želiš, bukvalno. Ćao, Jovana, moj program traje 4 mjeseca i košta 400 eura. Razmišljala sam da pored tog programa nudim i digitalni proizvod u smislu videa i PDF materijala za žene koje žele da se osposobe za heklanje. Ovo bi bio početni kurs koji mogu da plate i skinu bez mogućnosti konsultacije. Ne znam koju cijenu da stavim. Pa mislim, meni se sviđa da to prodaješ za 400-500 eura i da, ono, zavisi koliki je, mislim, ako je mali, onda 197 stavi, ono. Ako je veliki kurs, ne znam, zašto ne znam, znaš, ne znam, nisam u temi, ono, mogu da ti odvalim nešto i ti sad kao je Jovana rekla. Mislim, nemojte stavljate zato što je Jovana rekla, ono, koga boli ovo što je Jovana rekla. Ti znaš svoju ciljnu grupu, ono što smo pričali, i ti znaš šta je njima tu. Znaš, velika razlika ako ti učiš nekoga, nauči da heklaš i onda izgradi biznis od toga, i onda hekla igračke i evo, zaradi 2000 eura iz Srbije, a razlika između te ponude, koja je, ne znam, 500 eura, i ponude za 197 evra koja kaže nauči da heklaš jer ti je dosadno i popuni vreme. Jel me razumete? Znači, rezultat je drugačiji. Heklanje je heklanje, ali šta je cilj? Sljedeće, da li prvo planiraš svoje godišnje troškove za sve životne oblasti, a onda formiraš cijene? Ne, bože, ne, pa nisu klijenti moj sponsor u životu. E, sponsor, aj mi plati život, a ja odlučila da letim biznisom ili pa ćete vi sad da mi platite više moj program. Pa to tako ne radi. Poenta biznisa je da služi ljudima, ne da oni finansiraju tvoj život. Ti si odgovorna za svoje financije. Ako si nesposobna da ih zaradiš od biznisa, izvoli lepo zaposli se. Neće ti pasti kruna s glave. Imaš opciju da se zaposliš. Kao što sam ja radila kao stewardesa, možeš da se zaposliš. Idi kod Tijane Velimirov, završi za freelance, pa zarađuj pare. Postani UX designer sa Aleksandrom Ilić. Nauči LinkedIn kod Janje, pa idi nađi novi posao. Biznis nije dužan da vama finansira život. Mislim, ljudi, poenta biznisa je da živeš svoju životnu svrhu i služiš ljudima, da umnožavaš darove koje ti je Bog dao. A nije poenta biznisa, ja hoću skup život, ajde mi vi ljudi platite. Boli ih dupe da ti plate, kao i meni. Ne plaćaju oni nas da nama omoguće naš život, nego da sebi pomognu. Tako da ne, ja ne planiram, mislim, životni troškovi su takvi kakvi su. I ja ako odlučim da nemam biznis jednog dana, ja ću da zaradim te pare na drugi način. Neće niko biti odgovoran za mene, se mene. Ni muž, ni tata, ni država, niko. Tako da, ne, moje ponude i moj biznis nemaju nikakve veze s mojim životom. U tom smislu. Moje potrebe ja ispunjavam i ja nalazim način da ih ispunim. Ne moj biznis. Moj biznis je tu da bukvalno ima slobodu da bude ono što jeste i da radi šta mu se radi. Sa kim želi. Uvek. Od 2016.
Sledeće. I znaš zašto? Zato što kad bih jednom pljunula na svoj biznis, skupo bih platila i nikad više, samo bih narušila naš odnos. I to je ono što sam pričala u podcast epizodi, veza sa svojim biznisom. U kakvoj si vezi? Ja sam u jako posvećenoj vezi s mojim biznisom od 2016. godine. Kao što sam u posvećenom braku sa Borisom. Ne zajebavam se. Ono, 100% sam ozbiljna. Sljedeće pitanje. Ove jeseni nameravam lansirati prvi mentorski online program. Kaže, želim postaviti cijenu od 500 eura, ali vidim da većinom koleginice kod lansiranja prvog programa stave cijenu od 150, što je meni demotivišuće i nimalo podsticajno s obzirom na vrijednost moje ponude. Da li da poštujem unutrašnji autoritet ili zakon tržišta? Kakav zakon tržišta? Jesi upravo vidjela da si mi napisala da to nisu zakoni tržišta, to su tvoje koleginice koje su odvalile cijenu od 150 jer su vidjeli da drugi radi za 150. Pa naravno da slušaš svoj unutrašnji autoritet. Kakve crne koleginice i kakav zakon tržišta? Znaš šta je zakon tržišta? Nisi prodala jer nemaš ništa vredno da ponudiš ili ne znaš kako da prodaješ, mislim, što te učim u biznis bazi za 500 evra. Razumeš? Koja je otvorena, by the way, možete da uđete. 7. jul imamo zajednički Zoom poziv. Ali možete da se prijavite na mom mailu za biznis bazu, znači 500 eura je. Ali da se vratim na pitanje, znači ne postoji zakon tržišta, ja kad kažem mislim na to, brate, jesi izašao na tržište, jesi stavila cijenu, jer nisi prodala, ajmo da vidimo gdje je problem, u kom grmu leži zec, jer to što prodaješ, jer pričaš pogrešnim ljudima, ili šta je problem, nemaš ciljnu grupu, ili nije jasno uopšte kome se obraćaš, ili ti je ponuda objektivno sranje, ili ne znaš da je prodaješ, hajde da nađemo problem i da ga rešimo. To je ono što nam tržište kaže. Tako da ne, volite uvo koliko naplaćuju koleginice i bilo šta drugo, brate. Znači ono, naravno da poštuješ svoj unutrašnji autoritet, to je jedina stvar koja ima smisla u biznisu. Mislim, nećeš moj poštovati, sigurno. Samo svoj možeš. Kad podižemo cijenu, kako najaviti podizanje cijene? Da li napisati još 10 dana program po toj cijeni? Ne, brate, kako hoćeš, mislim, ljudi, nema dozvola, ne izdaju se dozvole. Samo vi znate, znači objaviš, ćao ljudi, od sljedeće nedelje cena za ovaj program je 1200 evra, kraj. Jer ako si ti u skladu s nečim, ti nemaš potrebu drugima da objašnjavaš, da im crtaš, da im pišeš, da im se izviniš, da ih ubediš, da im kažeš da je sad vrednije. Brate, ne moraš to ništa da radiš. Kad si ti uradila svoj unutrašnji rad i ti si u miru i skladu s cenom i drugi samo postanu i samo kažu, a pa da, ima smisla, ono je onako bilo jeftino koliko je davala vrednosti. Kao klijentkinja moja Ines koja je prodavala nešto za 27 evra, sad je 1200, gomila njenih klijentkinja starih se javila i kao pa da, ovo baš vredi, mislim kao zaradili smo 1000 evra od primjene, a dali smo ti 27. Vrlo je ono pam pam pam, instant. Nema kao, jo, idem da vam objasnim, izvinite što dižem. Kad uđeš u taj vibe jadnički, to ne radi u biznisu ni u životu. Tako da, ako ti nisi u skladu s nekom cenom, molim te, nemoj ni da je stavljaš, neće ti uspjeti. Sljedeće, kako da prodajem besplatan sadržaj? Pa tako što je vredan. Kako ja prodajem ovaj live? Ne moram da ga prodajem. Samo dođem, ispričam nešto vredno iz srca, budem prisutna i ugasim i ljudi dele i imaće 3000 minimum pregleda do večeras, 10.000 kad ga bacim na YouTube. Neću ja da ga prodajem. Ne, nije prodaja live-a, nego je šta ti uradiš do tad? Šta ti uradiš do tog live-a? Jesi ti spremna, jer ti to govoriš s jednog mesta autoriteta i znaš šta pričaš i znaš zašto to pričaš i onda ljudi to osjeti i samo dele. Tako da kako da išta uradiš u prodaji besplatnog tako što radiš na sebi, imaš nešto da ponudiš, a ne ono kao učit ću kako da budem samo pouzdana, u stvari ne znam ni šta prodajem, ni kome pomažem, ne znam ništa, ali kao ajde da probam da se naduvam samo pouzdanjem. Mislim, to ne radi. Tako da samo ono, iz mesta u šta verujete. I šta znate, jer ne možeš samo ni u šta verujem, a nemam nikakve rezultate, onda isto prazna mrka kapa. Sljedeće, bavim se slikarstvom. Imam puno referenciju u samostalnim i kolektivnim izložbama, rezidencije, stipendije. Ali kako da svoj video sadržaj kroz TikTok privučem ljude koji su spremni da moje slike plate, jer ljudi iz mog okruženja nemaju taj novac? Ok, da, ok, ljudi iz tvojeg okruženja nemaju taj novac, mislim, to je normalno, oni nisu tvoja ciljna grupa. Ne kreiraš ti cijene da tvoja mama može da kupi, nego tvoja ciljna grupa. Kako da dođem do tih ljudi i koju vrstu sadržaja da im približim da požele da kupe? Ono što sam pričala ranije za umetnike, muzičare i bla bla sve, koji se bave takvim stvarima je morate da nam približite kako će to da izgleda u našem stanu. Ja ovu sliku, da nisam mogla da zamislim u svom stanu, ne bih je ni kupila.
isto tako sliku koja je ispred mene, sliku koja je tamo, koja je u spavaćoj sobi, dve skulpture, sve ovo, znači ja nisam umetnički lik. Ja ako mi ti ne pokažeš kako će to da izgleda, meni će biti teško da ja prodam to sebi, jel? Tako da prikaži nam, pogledaj program koji radi Ines, moja klijentkinja, zove se Reels Master. Mislim da možeš tu da naučiš kako da privučeš ljude više kroz video. A onda je na tebi da imaš kreativne ideje i da onda to ubaciš u algoritam koji Ines koristi, koji njoj donosi milione pregleda na TikToku i na IG Reelsima. Znači, s jedna strana je ta tehnička, nauči to što Ines zna i primeni. Druga strana je kreativna. Ne može Ines da ti kaže kako da ti prodaješ svoje slike. Mislim, ne mogu ni ja, jebi ga. Ti si ta koja je, to je tvoja duša, to si ti, nisam ja. Jer ja mogu ti kažem kako bi ja to radila, ali to neće kupiti tvoji ljudi. Znaš. Sljedeće. Šta ako smo na početku biznisa, imamo svoj kriterijum, ali klijent hoće da spustimo kriterijum? Hvala, blablabla, dobro. Nema tu pregovaranja s klijentima. Nije ovo paradajz. Nismo mi na pijaci. Dva paradajza, tri paradajza, pet. Kupi dva, dobiješ treći gratis. Evo i krastavac. Razumeš? Znači, nema tu da se pregovara s klijentima. Ti izlaziš na tržište i kažeš, ovo je ovako. I kraj priče. I ko će, hoće, ko neće, ne mora. Ja nisam za ona ubeđivanja, addressing objections, ne, ništa od toga. Znači, prosto ljudi, nađi ljude s kojima, koji hoće da rade s tobom, rade s njima i završi priču. Znači, to natezanje, ja to ne radim nigde, brate, ni u privatnom životu, ni u biznisu. Znači, ili hoćemo ili nećemo. Nema tu, malo sam trudna, jesi trudna ili nisi. Tako da nema natezanja, nemoj da radiš s ljudima s kojima moraš da se natežeš, nije vredno. Koji god para. Sljedeće, spremam žene za kućni porođaj, one koje su spremne da prihvate odgovornost za sebe i svoju bebu. Moje žene se porađaju presrećne, slobodne, sa mužem, kod kuće, bez stručnih lica, transformacija je fantastična. I ovo je način porađanja koji tek zaživljava u regionu, imam program i coaching pakete i ne znam kako da naplatim. Osjećaj je da treba da bude više nego što jeste, a nemam reper. Šta će ti reper? E, baš sam srećna što nemaš reper. Jer da imaš reper, onda bi izmislila kao ova cura koja je pitala pre, e, koleginice, 150, idem i ja. Kakav reper? Pa i one su izmislile. Si, ljudi, ne treba vam reper, imaš unutrašnji reper. Znači, Bog ti je dao mozak i dao ti je dušu. Znači, izvoli, koristi jedno i drugo i stavi svoju cenu. Ja sam na početku ovog live pričala kako da formiraš cenu kad vidiš šta je rezultat. Koliko nekoj ženi vredi porađanje u kući. Nekoj vredi nula, jer neće to da uradi nikad. Nekoj vredi 100 evra, jer toliko može da priušti. Jer radi za 400, a želi, bitno joj je. Pa će da odvoji 100. A nekoj trećoj 5000 evra. Ako si ti neka ono fancy dula, ne znam nija šta, brate, ono, dolećeš kristale otprilike. Mislim, lupetama, ali znaš šta hoću ti kažem. Znači, totalno je subjektivno. Koliko ti želiš? What do you fucking want? Mislim, na kraju dana se svode na to. Or, ako ti znaš šta želiš i ti to kažeš, ljudi kupuju bre šta god, je, pa mislim, ja isto kupujem šta god. I za 5 evra i za 25.000 evra. Ne pitam, ako mi se sviđa šta mi je neko rekao i vidim da je ono u skladu s tim, ja kupujem, idemo, vozim. Sljedeće. Kako postaviti cijenu i izbjeći zamku oko prodavanja sati ako je u pitanju obrada podcasta i zvuka? Pa vidi, mislim, kada pričamo o takvim stvarima, to je kada me pitaš kako da postavim cijenu i izbjegnem zamku oko prodaja sati ako prodajem masažu koja je sat vremena. Pa brate, vidi, možeš tako što prodaješ rezultat. A šta znači rezultat? Ako pričamo, na primjer, o masaži, časovima pevanja, posture, vežbe posture, Aleksandar tehnika, to su ljudi kod kojih ja idem na nedeljnom nivou, terapija, znači svake nedelje se viđam s njima. I oni rade na sat, ali ja kupujem rezultat, jer ja kupim njihov coaching paket ili terapeutski paket ili maserski paket. Meni maserka mjeseci unapred, znači platim joj 6 mjeseci unapred. Bilo šta da radim tako, ja volim da se, ja sam ja lojalni pas, znači ja idem godinama kod istih ljudi. Ja mnogo volim da platim moje maserki, ja bih da znam da sam u Srbiji godinu dana, a nikad nisam, uvek smo u Srbiji 6 mjeseci, 6 mjeseci nismo, bit ćemo u Dubaju, bit ćemo u Njujorku, ali da sam tu godinu dana, ja bih samo dala godinu dana para unapred. Zašto bih dala? Zato što je meni mnogo, mnogo bitno da moja maserka zna da ona može da računa na mene i da ja uvek imam svoj termin koji je tad i tad svake nedelje. I na neki način je meni to briga o drugim ljudima,
koji imaju drugačije biznis modele od mene i koji nisu u situaciji kao ja da imaju ono, gomilu keša na lageru, nego moraju da žive od, od plaćanja do plaćanja. I mislim da je odgovornost nas koji imamo više i koji možemo da im kažemo, da se obavežemo na rad s njima. Kao što sam se obavezala na rad sa Milicom i Lukom, kojim plaćam podcast. Ili Tamarom i Jelenom, koji su mi virtualni asistenti. Ili sa firmom Avocado, koja mi radi sajt. Ili sa bilo kim, znači bukvalno s bilo kim s kim ja radim u životu, ja imam taj deal da ne plaćam ti ja svake nedelje. Te gluposti to ne radimo. Znači radimo 6 mjeseci, izvoli, ajmo sad. Da radimo i da ne razmišljamo o tehnikalijama. I za većinu tih ljudi ja jesam to predložila. Nisu oni bili u fazonu, oni su bili u fazonu ja prodajem ovo, ovo je toliko. Šta god, ovo je 2000, 3000 dinara, 4000 dinara sat. Ali ja nekako uvek obavim razgovor kada se upoznam s nekim i hoću da mu kažem, mislim naravno kada probam i kad vidim da mi odgovara, ne ono kao e ćao, ajde da ti da dam unapred, nisam budala. Ali kad vidim da mi neko odgovara, uvek mu kažem vidi, meni je ovo stvarno vredno što ti radiš i mnogo mi je bitno. I ne želim da tako kao, sad ću da zakažem, pa neću, pa ću da odem, pa ću da dođem. Neću da te zajebavam, poštujem to što radiš. Mnogo mi znači, bilo da si ono, šnajderka, ili mi radiš hemijsku, ili mi čistiš kuću, ili želim da znaš da možeš da računaš na moj keš. Želim da znaš da ću ja dolaziti svake nedelje, ili da ćeš ti dolaziti kod mene na 2 nedelje. Jer tebi to okej, okay. Hoćeš da se dogovorimo, hoću, okej. Okay. I onda oni kažu, treba, kao ćeš da ti spustim. Ne, neću da mi spustiš cenu. Hoću samo da imamo dogovor na ljudskom nivou, jer ja znam i razumem koliko je tvoj posao zajebaniji od mog, jer ti ne možeš da računaš na keš i na klijente i ljudi su generalno polupani i pogubljeni i zakazuju, otkazuju i zajebavaju te ljude koji rade takve stvari na sat vremena, otkazuju termine, ne pojavljuju se, ponašaju se kao majmuni. Kao da ti ljudi nemaju račune da plate. I ja ne želim da budem taj lik. I iz tog razloga to kažem svima s kojima radim. Od ono, terapije, maserke, čisti stan, Ana, znači nije bitno. Znači, tako da u tom smislu, kako da postaviš cenu, izbećeš tu zamku, tako što ćeš da radiš ljudima kao što sam ja, ne sa nekim kim god. Znači, nađi ljude koji imaju mozak i koji imaju dušu. I onda, brate, uzmi njima pare, ako oni hoće da rade s tobom. Ako hoćeš da te neko drnda, da ti kaže, ja ću sad raditi ove nedelje, edituj zvuk, ali sledeći ipak neću podcast da radim, pa te zajebe. Pa šta, i šta onda ti da radiš? Da ti onda nemaš za svoju rentu za stan, zato što taj neko si igra posla. Ne, nego nađi nekoga ko je committed i ko je ozbiljan, svojim standardom rada priđi i privuci te ljude. Mene masterka nije ona mene našla, nego sam ja nju po preporuci. Luka, Milica, svi ljudi s kojima radim su ljudi koji su pokazali da su vredni i zato to njima radim. Tako radim s njima. Sljedeće, koja cenu da izaberem? Da, ali još jedno moram da se vratim na ovaj bitno. Ne možeš ti sad da izmisliš da prodaješ rezultat uvek na usluzi podcast editinga. Mislim, to je besmislen rezultat. Ako sam ja snimala 30 minuta, ti ćeš mi naplatiti 30 minuta editinga po ceni koju si mi stavio. Ali možeš da se dogovoriš, da kažeš, vidite, ja ne radim ad hoc, znači ja radim pakete. Paket 30 minuta podcasta, 3 mjeseca snimanja, jednom nedeljno ta epizoda košta toliko, jer hoćete da napravim ugovor. Napraviš ugovor i onda si rešio problem. Nema na sat, nema tog zajebavanja, nisu ljudi životinje, ne možeš životinjama to da radiš, ne može nikome, znači nisu ljudi krpe. Ti zajebavaš sad, hoću podcast, neću, hoću piškim, neću. A šta će onda radi? Kako onda planira svoj život i biznis? Nemojte da radite s takvim ljudima, nemojte da budete ti ljudi. Znači, ono, hajmo da se saberemo, nisu sve industrije, ja uzem ljudima pare unapred, brate, za 6 mjeseci, ja znam tačno koliko imam keša. Znači, prodam mastermind, ono, legne mi na 120.000 evra u danu. Prodam biznis bazu, legne mi 50.000 evra u 4 dana. Razumete? To je lako, ali nije tako. Za 90% ljudi koji ne rade online, oni svake nedelje imaju drkanje. I onda još se mi drkamo i kao mi, zaboravila sam da idem na masažu. Nema što je zaboravila sam. Ako sam zaboravila, ona je plaćena. Pa nek zaboravimo svom trošku. Masaža, nokti, šta god, manike, pedikir, idem na 3 nedelje, sve isto. Ne možemo da tretiramo jedni druge kao kretene. Mislim, ako tretiraš tako druge ljude, onda samo čekaj da imaš online biznis, da vidiš kako će drugi prema tebi. Zašto ja nemam problem s tim? Zato što ja nisam kreten prema drugima. Tako da, ono, u suštini, budi normalan i imaćeš manje problema. Imaćeš drugi set nekih problema, ali sigurno nećeš imati momena da te ljudi zajebavaju za pare. Jer ako si ti bio fair prema drugima, bit će i drugi fair prema tebi. Ako nisu, tu je advokat. Sljedeće.
Kako da znam koju cenu da izaberem za svoj online kurs za učenje instrumenta, jer takav kurs ne postoji? Pa drago mi je što ne postoji, kao što sam rekla već dva puta. Mnogo sam srećna kad ne postoji, jer onda konačno možete da čujete sebe. Smisliš koju cenu hoćeš, kao što sam rekla njoj malo pre za heklanje. Šta je rezultat? Jer poenta nauči da sviraš instrument da bi nastupala napolju, na ulici i zaradila 1000 evra mesečno. Ok, onda je cena 1000 evra mesečno. Jer jednom plati, zauvek ima 1000 evra mesečno. Jer to je rezultat koji prodaješ. Ili je rezultat, ako si nekad svirao flautu, a sada je ne sviraš, nauči da je ponovo sviraš. Ok, onda je 500 evra jer je hobi. Nema nikakvu neku vrednost za njih. Koja vrednost mogu da postoji za ljude koji hoće da prodaju pevanje? Fantastično, na TikToku. Gomila žena koja znam na TikToku peva i dobija pare kada nešto peva. Evo, pogledaj ovo što sam danas podelila na storiju. Instagram je uveo taj subscription model. Znači, ti sad imaš svoj Instagram profil, kao ja, i kreneš tamo nešto da pevaš. I onda na svakom tom svom postu, gde ti nešto pevaš ili pričaš o pevanju, nije bitno, ima opcija subscribe. I ti staviš sama cenu, ćeš da bude 9 evra mesečno, 19, 99. I ja se prijavim i meni stignu tvoji klipovi koji nisu za sve na Instagramu, nego samo za nas koji smo se prijavili. Ja plaćam te stvari. Mislim, ja plaćam, jednog lika plaćam 97 eura mesečno, podržavam njegov rad. Imam kao jedan video više. Dve, tri žene po 17 eura na Substacku, pratim njihove blogove. Sada na Instagramu dve žene, a jebi ga samo dve, zato što je to tek krenulo. Sam se prijavila na njihov subscribe IG. Posebno na žene koje nemaju proizvode. Mislim, zato što ako ona nema proizvodi, ako ona samo kreira besplatnu vrednost, onda još više treba da je podržiš. Jer nisu svi za biznis. Nemaju svi želju, nemaju potrebu, nemaju kapacitet. Ali ove žene su pisci. Mislim, šta će? Neće ona da zarađuje milione od pisanja. Mislim, razumete? Nemamo svi, nismo svi isti, nemamo svi iste darove. Tako da ako imaš neke darove, ono, izvoli, deli, brate, pa će ti se vratiti. Tako da u tom smislu kad pričamo o pevanju, isto važi za pisanje, pevanje, crtanje, Instagram subscribe, istražite to, istražite to. Ja jedva čekam, znači idem sad za dve nedelje za New York i jedva čekam. Ima, ako to radi, ja ću odmah da ovaj napravim. Jako mi se sviđa taj model, zato što ranije, 2020. kada sam imala membership, to je tako bilo gubljenje vremena. Znači, 300 ljudi mesečno plati 30 eura, to su 300 faktura. Znači, to je ono, znači, lakše mi da prodam jednu stvar za 10.000 eura i da završim posao i uradim par konsultacija. To nije problem, platila sam, imam asistentkinju i ona je štancala te fakture, ali to je takav energy drain, takav odvratan biznis model. Ne bi nikad to preporučila. I onda sam zato i prestala da radim te jeftine stvari, jer mi se gadi ta energija i ono kao, brate, ono, ne mogu. Tako da ovaj, iz tog razloga ima taj, mnogo tih energy leaks vezano za taj biznis model, a onda Instagram uzeo i u stvari napravio je najbolje od ta dva sveta, što je kao, ajde da ponudimo nešto što je svima finansijski dostupno, a opet nije besplatan sadržaj gde su svi. Jer kako sad mi u live-u, ja, znaš, ne mogu 1000 ljudi da prozovem. Ali ako je mesečno 20 evra, 19 evra, šta god, razumeš koliko ću da stavim, i onda imamo neki ovako live i pričamo o čemu god. Možemo pričamo o parama, gde investiram pare, gde trošim, šta god vas zanima, ono, šta god, biznis, šta god hoćete, minimalizam. Mislim, ja živim u istom stanu već 4 godine, koji je toliko mali, toliko optimizovan, da ja mislim stvarno ovaj, imam šta da kažem na tu temu. Ali hoću da kažem, možemo pričamo o čemu god, o putovanjima, o čemu god. I to je 20 evra mesečno. I odmah će biti manje ljudi. Neće nas biti puno, bit će nas možda maksimum 100-200. I onda imamo, možemo da vodimo razgovore i to sve. I ljudi će to da plate. Mislim, kao što ja to plaćam za ljude koje ja volim da pratim. Bilo da su pisci, da su blogeri, youtuberi. Obožavam taj model. To mi baš ono, verujem u to svim srcem. Posebno zato što za umetnike, za slikare, za muzičare sklanjamo taj grozni smor, koji je meni grozni smor, a ja nisam ni umetnik, a to je da ono izdeš 300 tih faktura, da se drndaš, da onda ti ljudi šalju jesam uplatio, nisam uplatio, pa ih ti šalješ da se uloguju na platformu, pa se uloguju, pa šifra ne radi, pa jo, brate, ono, smuči mi se, brate, biznis i tih 300 ljudi što je dalo 30 evra, razumete? Potpuno je, A ovo je prelako, jer je sve in-app, sve integrisano, sve native. Ne mora da ga šalješ negde van Instagrama, pa da plati, pa da se vrati, pa da dobije pristup, pa da šifru. Nego, brate, sve, ono, ti se sviđa ovo, na, plati, izvoli, roka, ima jedno mesečno, samo za tebe, live, odgovaram na tvoja pitanja, 20 evrića, vozi, idemo. Zabavan je biznis model, lagan je i posebno pristupačan za umetnike. Jer ja sam tad 5000 evra platila taj sajt, web shop, da imam te membershipe od 30 evra, pa sam onda još na sve to morala da se drkam, ono, otvaram 3 meseca račun u banci Intezi za taj web shop, to je, brate, znači, ne poželeti ni najgorem neprijatelju, bukvalno.
A sada to ne morate da radite, samo lepo otvorite Instagram, izrokate svoje pevanje i stavite ono subscribe da dobiješ još i štancate. Ne kažem da vi od toga treba da živite, mislim, to je ipak 20 evra mesečno. Naravno, okej, okay, zavisi kakvi su vam standardi, mislim, 200 ljudi, 20 evra, nije loše, ali treba da imate neki svoj proizvod, kao što imam ja, od čega živite. I to je stvarno onda vrh i radiš ono što voliš s ljudima koji ti prijaju. To je jedna stvar. Ali drugo, za ove umetnike koji se tek na početku, tek razvijaju svoj program, znači imam ja ženu na mom mastermindu, Katarinu Petrić, koja radi kao vokalni coach. Ona je, na primjer, napravila svoj kurs, prodala ga i Udemy-u, autorska prava, i to je prodala još pre 100 godina njima. I oni ga prodaju za 20 evra, tako nešto, 20-30 evra. I prodalo se preko 30.000 tog njenog kursa. I mene tu uvek zaboli glava, jer pomislim, jebote, ono, zamisli kao ona njima prodala autorska prava, ona nema dinar od toga, jer tad nije bila u stanju, nije znala kako da napravi biznis od toga. E, mene to boli. I tako, kad vidim neku ženu, umetnost, muzika, koliko, ono, ne iskoristi, jebote, ne iskoristi ga. A ne vezi, iskoristit će sad. Sad je kod mene i sad radimo zajedno i iskoristit će ga. Naplatit ćemo sve to. Ali kad pomislim kao koliko se ljudi zajebu samo zato što nemaju taj business background i nemaju taj mozak i nisu za to rođeni i kao tako nešto vredno samo bace. Ali nema veze. Nema veze. Sve se to vrati u životu. Ima ko vidi. Tako da, hoću da kažem za sve vas koji ste umetnici, odmah pumpajte sadržaj na Instagram, pevajte, svirajte, snimajte, radite šta god. I stavite taj subscribe. I uopšte ne mora da budete samo umetnici. Može da bude neko kao Unapredi modni biznis koji je sad ovde tu i koja će da kači savete o tome. I onda će da stavi 20 evra mesečno i onda će na sve to da bude kao, e, vidi ovaj modni biznis, okej, okay, za 20 evra mesečno daj mi savete kako da unapredim svoj modni biznis jedno mesečno. Znači, možete da im date live, možete da, šta god vi hoćete. Mislim, ja volim live, pa dajem live. Mislim, dajem ono što najviše volim. Sam ja odgovorila na sva pitanja, izgleda da jesam. Bilo ih je? Da, dobro. Nisam, ima još. Ali moram da prekinem live, zato što meni ovako brzo prođe vreme, bukvalno ne mogu da verujem da je već 12.10. Eto, to je to o cenama. Dala sam vam domaći, ispričala sam cena, vrednost, trošak. Rekla sam vam da poslušate dva podcasta. Podcast o garancijama i podcast o cena, vrednost, trošak. Pročitajte blog post o cenama sa mog bloga. I domaći uradite i to je to. Mislim, čujemo se uskoro ovih dana, bilo mi je zabavno i mnogo se radujem ome što Instagram napravio, zato što je to baš strava način da ljudi koji nemaju puno keša, koji nisu tehnološki sposobni, koji su iz sveta umetnosti i kulture, konačno imaju način da ih svi mi podržimo, koji želimo i volimo to što rade, a da je to lak način, jer razlog zašto oni nisu imali do sada podršku i toliko financijski, zato što nisu bili tehnološki sposobni, niti su imali cash da naprave sajt, kao što sam imala ja, kao što sam imala web shop, nisu imali možda firmu registrovanu, nisu mogli da odu u banku Intezu da naprave za online plaćanja. Razumete, to su gomila glupih gluposti, koje su nebitne, jer je suština ta, sviđa mi se šta radiš, evo ti cash. Znači, suština je vrlo laka, a onda se ispreče misli, gluposti, tehnologija i odjednom gomila ljudi nije kompenzovana za ono što radi, a radi do jaja. Tako da, kreirajte stvari, najbolje vreme tek dolazi. Mislim, jeste, definitivno za umetnike i muzičare, mislim da najbolje vreme tek dolazi. A za vas koji imate biznis, najbolje vreme uvek. Tako da, uživajte u danu i čujemo se uskoro.